Tada jaka i kompaktna beogradska policija osetila je da gubi kontrolu nad gradom. Incidenti koji su se dogodili za samo nekoliko meseci, a u kojima je učestvovao Arkan, prelili su čašu. Tada Bog, on je čak recimo bio u zatvoru, znači pretio da će, ne znam, da će mene konstruirati glava iz Balkansko i slično. Mislim, pošto mi tada rekli, znači, ako je budeš još jednom pretio, mi ćemo ti na vratu 24 sata. I mi smo bukvalno njemu bili na 24 sata na vratu. I onda smo, kao što vidjeli, kada on počeo da okuplja svoju grupu, to je bilo 86. Tako, 85. 6. Da smo mi organizovali sistem koji smo isprovocirali njega da reaguje tako, da zaglavi kod sudije prekršaje. Kockari, oni kriminalci, sede na terasi hotela Slavije. Onda su mi organizovali tu i stavili jedan kombi koji je pisao Agrokolka Varaždin, iz koje smo snimali tajnu kamerom. Dolazi. U redu. I onda smo napravili sistem, dakle smo da našeg operativca u civilu, koji je bio u civilu, stavili u uniformu saobraćajca, stavili ga da zaustavi Arkana ispred Slavije. Naši dokumenti. Što je bilo? Rećete s kojoj otvorite gepe? Bio juli mesec, vrućina, da recimo 3 stepeni. I onda kaže, okej, daj mi pali migavac levi, desni, što svetlo, ne znam, ne. Kriminalci gledaju iz terase. I sad mi tu ponižavamo. Znači, pola sata traje za šo, izvadi našo, imaš hitnu pomoć, uže za muču, znaš, kada će maltretirati čovjeka saobraćajac, onda on, izreliran, pljune saobraćajca. Šta je, bre? Mi to snimamo kamerom iz kombija. I sad normalno, nailazi patrola, sve dogovoreno, sve režirano. Šta je bilo, kolega? Evo, ovaj me pljuno, je tako, okej, kod sudije prekršaje. Od njega za obaložanje službenog lica, vrši službene dužnosti, 3 meseca zatvora u Banijskom skelu. Beogradska policija je bila se zakrvila na njega. Onda normalno, onda kažemo šefu zatvora, Veličković, koji je bio šef Vukovog zatvora, ako neko iz država bezbednosti dođe da tvrdiš za njega, ti ćeš biti u ćeliju pored njega. A onda su rekli, idi ga ti obiđi u zatvoru Arkana i kaži mu da prestane da priča, da radi za službu. Niko od njih nije smeo da dođe, da bilo šta, da mu pomogne, da mu donese bilo šta, dok ne dobije odobrenje Beogradske policije. Odem tamo od 11 do 2,5 sata, do pola 3 su me držali tamo, nisu mi dali da se nađe s njim. Znači, to su nastali telefoni, provere, drži, ne daj kod, ko je on, zašto onda traži. Uprkos težnji beogradske policije da kriminalce vrati pod svoju kontrolu, državna bezbednost ih nije ispuštala iz svog čvrstog stiska.